Dobro, ovo je 9 časova 23 minuta, pokazuje časovnik MIMV Prometa. Mi u gostima imamo Mariju Papović, direktorku javnog komunalnog preduzeća Parking Servis. Marija, dobrodošla. Dobrodošla. Ranije, sećam se, po preuzimanju funkcije tu negde blizu, bila si naša gošća i eto, govorili smo o nekim planovima. Sada ćemo vidjeti šta se to izdešavalo i da vidimo koliko je onako zadovoljna direktorka učinjenim. A u svakom slučaju, Marija je direktorka jednog preduzeća koje nije baš onako omiljeno kod Požarevljana, naročito zbog one funkcije pauka, ali kasnije, ja to volim da kažem, mi volimo da primetimo problem kada ga ima, kada ga ne, onda olako zaboravljamo da se mnogo toga čini da, eto, taj problem sa parkingom uveliko je onako, što bi se reklo, saniran, da možete naći parking mesto kada vam je neophodno, ali to je ono što je najbitnije. Marija, eto, 2017. godina je za nama, pa eto, u kratkim crtama da nas podsjetiš na, eto, šta se to izdešavalo važno za preduzeće Parking Servis i za same građane koji koriste vaše usluge. Pre svega hvala na pozivu. Iako nismo omiljeno preduzeće, mislim da ovako vršimo jedno... To sam upreneseno, znam i da rekao. Mislim da ovako vršimo jednu zaista bitnu funkciju u gradu, jer kada ne bi bilo nas, mislim da bi stvarno bio jedan kolaps u gradu. Da, jer prosto kada ne bi bilo uređenih tih parking zona i kada se prosto ne bi... da kažem, taj parking naplaćivo, postojao bi stvarno, obzirom da su svesni da na ulicama grada sve više ima vozila, da je to neki broj trenutno oko 20.000 vozila u gradu, a nekog parking prostora oko 1200-300 parking mesta, znači kada ne bi prosto to bilo uređeno i kada ne bi bilo u sistemu naplate, zaista bi bio jedan kolaps, jer evo, svedoci ste da u danima kada imamo praznike, ima tako i dana kada i parking servis prosto odluči da časti građane da se parking ne naplaćuje, tada stvarno se dešava jedna situacija da baš bude gužva u gradu i da ljudi nemaju gde da parkiraju. Jeste, stariji sugrađani se nekako sećaju kada govore o tome, pa mi u moje vreme to nije bilo, da, ali 70-ih, 80-ih daleko od toga da je bilo ovoliko automobila. Jeste, da. Problem je logičan i realan, a na kraju krajeva čini mi se da i parking servisa i sam grad žele da usmere naše sugrađane na te parking, na ta parkirališta javna, da eto, prošetaju malo od mesta A do mesta B, da ne mora da se parkira baš onako ispred radnje i odmah uđe u nju. To su primetili i neki stranci koji su dolazili u naš grad. To sam sad da kažem. Da, znači ljudi koji dođu sa strane, prosto im je čudno da uopšte postoji parking tako blizu nekog centra grada, nekih centralnih ulica, jer su oni navikli, mislim, svesni smo situaciju u Beogradu, da ono, srećan si ako pešačiš do nekog odredišta 200-300 metara. Tako je, tako je. Wow, mi smo navikli da to bude baš ispred samog mesta koje nama potrebno. Sve u svemu, ovako, pitao si me, što se kaže, protekla godina. Da, kako smo došli do toj situacije. Da, protekla godina. Puno posla stvarno bilo u parking servisu, puno nekih reformi, da kažem. Pre svega taj prelazak sa ponovne naplate cene usluge, sa takse na cenu usluge. Za krajnje korisnike više puta sam rekla šta to znači. Jeste, nažalost, ta prinudna naplata preko izvršitelja koja iziskuje dodatne troškove, tako da ja, evo, ponavljam se stalno u svim svojim nekim obraćanjima u medijima da apelujem na građane da to savjesno plaćaju, jer je to stvarno minimalna cena parkiranja. U prvoj zoni 45 dinara, sat u drugoj zoni 30 dinara, tako da ne bismo svi došli u tu neprijatnu situaciju da idemo na prinudnu naplatu i zaista visoke troškove. Ja bih to zamolila da prosto savjesno plaćamo tu parking uslugu. To je ovako jedna novina koja se desila, odnosno da kažem reforma. U samom našem poslovanju to je iziskivalo dosta ovako velikih promjena, ali za krajnje korisnike, da kažem, to je najbitnije. Pored toga, ove godine uvedena je i celodnevna parking karta. To je isto ovako nešto što je zaista bilo potrebno u ovom gradu. Celodnevna parking karta podrazumeva, znači, da po ceni od, u našem slučaju, 5 sati, znači 150 dinara, građani mogu da parkiraju sve vreme naplate parkinga u gradu od 8 ujutru do 20 časova. Gde god da stanu, iako promene lokaciju, to se isto kao računa. Jeste, znači u drugoj zoni, u prvoj zoni nemamo mogućnost da uvedemo tu celodnevnu parking kartu jer je ograničeno vreme parkiranja na 3 sata.
a i kada bismo, prva zona je zaista mali broj parking, mali broj parking mesta, tako da i kad bi se tu uvela celodnevna parking karta, opet bismo napravili taj kolaps o kojem pričamo, prosto u prvoj zoni u najužem centru grada je neophodna frekvencija vozila i to nije moglo da se realizuje i u prvoj zoni. Da, samo bih to ovde prekinuo, zapamti šta si htjela da kažeš, a ne bih da mi pobegne ta misao vezano za naplatu i apel da ljudi bolje plate, ali tako, tu cenu parkiranja, nego da posle to dođe i do izvršitelja. Postoji kao jedna od izgovora kada se ono kao ne plati, kao ja, pa kao kako ću, pa nisam imao vremena, pa žurio sam, SMS servis radi već dosta dugo i zaista ništa lakše, sad su neki pametni ljudi, programeri izmislili i one aplikacije koje vam još više skraćuju to vreme, parkiranje, tako da to je bukvalno ono 8 sekundi posle i tu sam pretjerao sigurno. A pogotovo što za prvi započeti čas parkiranja, vreme tolerancije 15 minuta. Tako znači, je. Znači, građani to znaju, šta više i to se zloupotrebljava, pa recimo kad ih kontrolor uči posle 25 minuta, oni kažu pa imao sam onih 15. Da. Mislim, ali prosto kontroli ne mogu to da lažiraju, on te uoči, njemu PDA uređaj beleži to vreme kada je uočeno i posle kada izda doplatnu kartu, odnosno tu dnevnu našu kaznenu kartu, postoji, znači piše vreme kada je uočen i vreme kada je izdata parking karta. Znači on unese kada prvi put spazi vozilo, unese u tom trenutku njegovo. I njemu se vreme odbrojava uređaju nazad 15 minuta i tek posle tih 15 minuta on može, znači prosto uređaj mu ne da pre, tako da možda bude samo kasnije, ali nikako pre tih 15 minuta. Da, taj detalj nisam znao, verujem da mnogi građani nisu znali, pa onda kao verovatno pokušavaju. I takođe posle, znači posle uplaćene prvog časa više nema tog vremenskog, te vremenske tolerancije od 15 minuta. Da, ono obaveštava ranije, čini mi se. Obaveštava 5 minuta ranije da je vreme da ističe sat i da, ukoliko žele, produže svoju parking kartu. Tako da, sve je to lepo uređeno, samo je prosto potrebno da to poštujemo. Dobro, da li bi još nešto zvojili iz prethodne godine? Kažem, već prethodne, još uvek nije prethodne. Jeste, da. Pa i prošli put kad sam bila kod vas, isto ovako da kažemo, jedna novina je da se u ovoj godini realizovao i, ajde da kažem, projekat za naplatu spornih potraživanja prema vlasnicima sa inostranim vozila inostranih registracionih oznaka. Naime, svih ovih godina unazad stekao se utisak nekih kod građana da su vlasnici vozila sa inostranim registracionim oznakama povlašćeni. Do sada se to nije realizovalo, eto u ovoj godini uz neke napore uspešno je, da kažem, realizovan taj projekat, sklopljen ugovor sa agencijom Europarking Collection koja se bavi tom naplatom u celoj Evropi. Tako, za to sva resor, parking, da. Jeste, da, za sva parkirališta u Srbiji, dakle oni su zastupnici i mogu reći da je to ovako fino zaživelo i da ide i naplata tih spornih potraživanja, a i takođe se malo, da kažem, i povećava savjesnost građana koje voze. To sam baš htio da pitam, to je u najvećoj meri, to su naši ljudi koji rade u inostranstvu. Pa ima i toga, ima i situacija da ljudi koji žive ovde vozila sa inostranstvom. Dobro, da, ali uglavnom to su naši ljudi u manjoj meri, verovatno, to su baš stranac koji dođe, ali dođu verovatno i oni. Da, samo hoću da kažem da to nije... Da li oni to poznaju, da li znaju oni da je to sad... Pa znaju, kažem vam, upoznati su sa time, jer, eto, što kaže, sreću me po gradu. Znači, stigne ga tamo kad ode. Stigne ga, da. Stigle par njih, tako da se to brzo proširi, što jedini... Naš cilj jeste bio da se to pročuje, nažalost, na taj način, tim nekim, da kažem, rigoroznim merama, ali... A dobro, to je... Ali je to imalo za rezultat da se sad stvarno povećala. Mislim, što se kaže, kontroli sa ulicama, svakodnevno imamo neke kontakte, razgovore i sada kada proveravaju te strane tablice, plaćaju, što do sada nije bio slučaj. Ne znam da li da otkrivamo ili možda ne, da li je obuhvaćene sve zemlje zapadne Evrope, odakle mahom dolaze... Pa jeste, da, uglavnom sve, mislim. Da ne bude, kažem, pa nije ova zemlja, onda kaže, aha, dobro, ja sam iz... Nećemo, dobro. Ništa, Marija, opet kaže, eto, i po ovom, da se političkim žargonom izrazim, izlaganju, imali ste onako dosta popunjenu, što bi se reklo, godinu. Radilo se malo na uređenju, to ste isto mogli da vidite na terenu, uređenje parkinga od pijace, ograda, pomogli smo onom projektu uređenje samog prostora ispred parkinga,
takozvana ona česma koja je stvarno ovako lepo uređena. E, tu ste izašli svog resora, ali zaista, da, zaista jeste, ovako, da, to je ovako, da kažem, bila naša ideja, jer sam eto imala ideju da se malo uredi kompletan taj prostor oko parkinga. Ove prošle nedelje uređeni trotoar i to je, da kažem, bilo neko obećanje. Bile su prozivke, ja sredili ste česmu, a šta je s trotoarom, da, i prilazom. Da, da. Tako da smo uspjeli eto i to da realizujemo u ovoj godini. Planira se sljedeće godine kompletna rekonstrukcija tog parking prostora. Eto što se kaže, radimo mali na tom estetskom delu, iako to, da kažem, nije naša primarna funkcija da se obezbedi što veći broj parking mesta. Tih planova isto imamo, možemo to što kaže u daljem delu emisije, ali sve o svemu ovako stvarno puno posla, uređen je i parking kod hotela Dunav, tamo mogli ste da vidite ozelenjene ograda, uređeni su izlazi, jer do sada su ljudi isto navikli da prolaze kroz samu ogradu, što je meni to malo bilo isto fascinantno, ali eto, stvarno puno posla. Dobro, da, i ta estetska funkcija nije zanemarljiva. Pa jeste. Negde, ono, vi ste tu vidljivi, što bi se reklo, odmah jest. Pored puta. Ljudi kad prolaze, gledaju na detalje, tačnije na ta mesta i objekte koji su pod vašom ingerencijom, tako da je normalno da budu i prijatni za oko. Pa meni je to, da kažem, neko gledalo kako ti u kući, tako bi trebalo i tako ta firma je. da se vodi, eto, tako da meni stvarno i taj estetski deo ovako bitan. Slažem se, evo, predlažem Mariju ovdje jednu muzičku pauzu, a pre te muzičke pauze ćemo, ja sam mislio čuvamo za kraj, mada oni koji nas prate putem video streama već vide ovdje neku poklon čestitku, tačnije poklon voucher, i vidim sad već se pitaju koji je to poklon, evo izgovorit ćemo, ili možda bolje ti samo da kažeš, jer je zaista izuzetan dar. Pa eto, mi nastavljamo tu tradiciju, što se kaže, u duhu novogodišnjih i božićnih praznika. Parking servis je rešio da ovog puta vaša dva najbrža slušalaca da im pokloni mesečnu parking kartu. Dakle, januar 2018. besplatno parkiranje za dva najbliža slušalaca u celom gradu. 531-631. Dakle, ako se parkirate u Požarevcu, a veliki broj naših slušalaca se parkira, neki sigurno i u ovom trenutku voze svoj auto, okrenite 531-631 i moćete tokom čitavog januara apsolutno besplatno na svim parkiralištima, što zatvorenim... Na svim otvorenim parkiralištima, što je još i bolje, tako, još ste bliži radnji, da parkirate tokom januara. Još jednom 531-631, telefon otvoren, čujem, već zvoni, a mi ćemo dok zvoni telefon i dok upisuju podatke našem slušalcu, da čujemo jednu pesmu, pa se vraćamo na razgovor gošća, direktorka javnog komunalnog preduzeća Parking Servis, Marija Papović. 9:39, vreme leti, ne znam da li ćemo uspjeti da kažemo sve ono što se dešavalo ove godine u parking servisu, ali daćemo sve od sebe. Mi smo ono kao se nešto ispremili, tačnije onako prisjetili sami sebe šta moramo sve izreći, ali eto, naši slušalci su pažljivi i imamo jedno pitanje koje nas je onako podsjetilo na još jednu stavku vezano za besplatno parkiranje za osobe sa invaliditetom, tačnije njihova vozila. Eto, imali smo jedan poziv i pitala je gospođa da li neko nadgleda to, bukvalno čini mi se da je tako bilo pitanje, i sad ja pretpostavljam da je ona to pitala zbog toga što je primetila neku nepravilnost, odnosno da se neko vozilo negde parkira, a da nije u toj klasi. A da nije obeležena adekvatno. Šta se ta dešava, Marija? Eto, ja primetio sam da je neko parkirao na mjestu. Ništa, naravno, naši kontrolori kao što proveravaju i plaćanje parkinga na ostalim parking mestima, tako se proveravaju i propisno obeležena mesta za invalide. Naime, sva vozila koja se parkiraju na tim invalidskim takozvanim parking mestima moraju da imaju i istaknutu takozvanu invalidsku parking kartu. To je jedina procedura, ne moraju posebno dolaziti kod vas nešto? Jednom godišnje se dolazi na početku godine, da aplicira se za tu invalidsku parking kartu i posle toga, znači cele godine, imaju besplatno parkiranje na tim propisno obeleženim invalidskim parking mestima. Naravno da naše kolege u situaciji kada uoče da je na tim mestima parkirano vozilo koje nije obeleženo invalidskom parking kartom, prijavljuju to našim službama i pauk vozilo u tom slučaju, znači, ima, da kažem, zakonskog osnova da reaguje i da odnosi vozila koja su u tom smislu nepropisno parkiran. Tako da, naravno, da je to naša nadležnost i da to kontrolišemo. A mogu i sami građani, jesu čuo, stuvili neki telefon? Jeste, mislim, postoji i do sada info telefon.
u skladu sa zakonom o zaštiti korisnika uvedena je nova besplatna infolinija, to je 0800 111 1012, tako da je to besplatan info broj na koji građani mogu da prijave sve nepravilnosti, da dobiju sve potrebne informacije koje se tiču naših da i da pomognu vašim ovaj, kontrolima, uzivši obzir da oni ne mogu baš biti u svakom trenutku na svakom mestu, naravno, što je normalno. Da, da, tako da mi smo naravno tu za svaku saradnju i za sve sugestije koje imaju građani. Tako je, opet da kažem, sve je greh i da parkirate, a ne platite, ali kad parkirate na mestu za osobu s invaliditetom, to je baš ima... 25, a izdatih invalidskih parking karata imamo oko 90, tako da stvarno ja molim građane da makar tih 25 parking mesta ispoštuju zbog naših sugrađana koji nemaju se fizičke sposobnosti. Tako je, tako je. Ništa, vraćamo se na ono što smo mi onako utvrdili da moramo izreći, odnosno trebalo bi izreći, jedna dosta važna stavka da ste vi nedavno, opet nedavno, to je desilo se u avgustu, čini mi se, preuzeli funkciju upravljača puta i dobili neke sasvim nove ingerencije koje do tog trenutka niste imali. Jeste, zato kažem da je stvarno bilo baš puno posla u ovoj godini. Naime, većina je upoznata da je u decembru prošle godine Direkcija za izgradnju ugašena, tako da par meseci dok mi nismo preuzeli tu funkciju, ta funkcija je bila u gradu, odnosno u gradskoj upravi. Od 1. avgusta funkciju upravljača puta preuzeo je parking servis. Dugo se većalo koje bi to javno preduzeće moglo da preuzme. U tom trenutku se to smatralo da smo mi najkompetentniji i samo bih htjela da naglasim da ta funkcija nije u kompletnom svom delu preuzeta. Naime, investicije su ostale i dalje na gradu, znači grad je taj koji raspisuje nabavke za sve investicije i projekte, a mi smo tu da to realizujemo i da moji inženjeri vrše nadzor. Nadzorna funkcija. Funkcija, tako da letnje, zimsko održavanje, kompletni nadzor nad investicijama, to je sve dakle prešlo kod nas. Građani za sve svoje radove u smislu u smislu povezivanja na infrastrukturne mreže, dakle saglasnost traže od nas, odnosno od parking servisa, tako da eto, bilo je tu stvarno posla što se tiče i tog dela koji smo preuzeli u ovoj godini. Sad sledi ta zimska služba, to je sad aktualno, tako da smo i to tu. Ćete takođe nadzirati, tako da. Da, jeste, mi smo znači zaduženi za, grad je potpisao ugovor sa izvođačima, a mi smo zaduženi da tu nabavku u smislu zimske službe realizuje. Dobro, izgleda da su ove vremenske prilike rešile da vas malo poštede. Da. Još uvijek nemamo one. Više se ne radujem snegu. Ja, da. Dobrodošli u svet odrasli. Tako je, tako. Sad još poviše ostalo. Mama ne voli kad padne sneg, da. Marija, pored toga ostalo su one redovne, tekuće stvari vezano za recimo obeležavanje, toga je bilo. Jeste, ta nabavka za obeležavanje se sprovodi svake godine u smislu održavanja vertikalne i horizontalne signalizacije. Ove godine se malo kasnilo sa time zbog svih ovih drugih poslova koje smo imali, ali uspeli smo da do kraja građevinske sezone, dok su nam uslovi dozvoljavali da to sprovedemo, dakle zamenjeni su znakovi gde je bilo potrebe, prosto već sam se jednom malo prepozvala na tu estetiku, meni je to bitno. Kada sam s kolegom prošla, on je rekao, ba dovoljno je 5-6 stubova da zamenim, a kad sam ja prošla bilo je 30. 30-40. Da. Tako da, eto, malo smo i tu, naravno, znači, obeležena su sva parking mesta, osvežena, invalidska takođe, zamenjeni znakovi, tako da je to nešto što je naša obaveza. Ja ovako, evo, sad sam se setio i evo, koristim zaista priliku da pohvalim jednu onako sitnicu koja opet dosta znači ljudima, tipa parkiram se ja i sad da sam beš u prvoj zoni ili drugoj zoni, onda moram da pešačim do znaka da vidim, vi ste setili i okačili, odnosno posjeti. Nešto ofarbalo, tako, broj SMS-a, odnosno i zonu, da eto, ne morate da šetite. Samim parkiralištima, da, na svakom drugom detalj. Parking mestu, pa eto malo kažem, stvarno osluškujemo potrebe korisnike, njihove probleme, dešava se situacije da nisam imao vremena odem do trafike, mislim izgovori, da kažem nisam stigao da odem do znaka, da vidim SMS broj, pogotovo za naše, da kažem, goste u gradu. Tako da, eto, to je ovako neka novina bila upravo obuhvaćena ovom nabavkom horizontalnog i vertikalnog obeležavanja. Obeležili smo SMS brojeve na samim parkiralištima na ulici, tako da u prvoj zoni SMS 8121 1 sat, a u drugoj zoni 8122 1 sat i celodnevna parking karta 8123. Da li ljudi još uvijek koriste ove kartice fizičke, što bi se rekao? Pa koriste, da. Pogotovo stariji sugrađani, da, koriste.
Da, kako bi još, ja sam to zaboravio, ogrebe se i ostaje. Ogrebe se datum i vreme. Jeste, dobro, ali dobro, eto, tehnika i razvoj tih tehnologija diktiraju da ipak ljudi više koriste ovo što je normalno. Blokovsko parkiranje, to ja sam saznao danas šta to znači, to je parkiranje između zgrada, ali tako? Jeste, to je nešto između se planira. Blokova, zgrada. Kako su tu planovi? Jeste, bilo je planova, kažem, da to započnemo i u ovoj godini, ali ja to puno posla pa nismo stigli. Planiraju se pre svega, ja bih naglasila da to stvarno na apel tih mesnih zajednica u kojima se nalaze ti blokovi i koji zaista imaju problem da ne mogu danima da parkiraju ispred svojih ulaza. Tu je sada totalno otvoreno, tako? Tu je totalno otvoreno, besplatno parkiranje. Ko prvi stigne, njemu devojka. Da, jeste, u najužem centru grada. Svesim situacije da ne postoji neko, da kažem, javno parkiralište kod autobuske stanice, tako da se pre svega taj blok zgrada Knez Miloše Venac, Moše Pijade, taj Braničevski skver, da kažem, zloupotrebljava. Da, tu ima mesta dosta. Tu ima dosta mesta, dešavaju se situacije da ljudi otputuju inostranstvo na par meseci, da ostave tu vozilo i par meseci, koji dolaze sa strane, znači naši sugrađani iz okolnih sela, tako da stvarno napel građana iz tih mesnih zajednica, pre svega to je mesna zajednica Braća Vujović i blok Čede Vasovića, takođe, da kažem, na neki način se uopšte zloupotrebljava, jer je tu poslovna zona, tu su banke, sami ste svesni da ljudi u bankama rade maltene celog dana, dođu tu u 8 sati, do 6 sati auto, do 6 sati popodne auto ne pomeraju, tako da je da su građani iz te mesne zajednice, iz ulice Čede Vasovića takođe ovako podneli dosta zahteva i molbi da se sprovede to blokovsko parkiranje između njihovih zgrada. Blokovsko parkiranje podrazumeva da se sami ti prostori uvedu u zonu, kontrolori bi u tom slučaju tu prolazili, proveravali naplatu parkiranja, sami stanari bi imali ovako dosta povlašćenu parking kartu, negde, da kažem, sad imamo stanarsku kartu koja je u vrednosti u 740 dinara, međutim u tom slučaju bi to išlo do nekih 50% niže. To je gotovo simbolično, ono, a rešili bi problem parkiranja. Jeste. Obezbedili bi prosto frekvenciju u tim blokovima. Tako je, da, to je logično. Vezano za još novina iz parking servisa, jedna od ideja koju sam čuo je ovako baš izuzetna, onako više i estetski, ali i funkcionalno važna, vezano za obeležavanje, odnosno umrežavanje parkinga, a to bi se pratilo postavljanje nekih displejeva koji bi nam govorili da li ima mesta na tom parkingu ili ne, pre nego što ono zaglavimo kod rampe, misleći da ima. Pa jeste, evo što se kaže, tu sam posljednjih godinu dana, naravno svi smo svesni toga da je manjak parking mesta ovako jedna rak rana u gradu, a ima, da kažemo, zatvorenih parkirališta koja nisu u svakom trenutku u punom svom kapacitetu iskorišćena, baš iz tog razloga što možda eto do sada nisu prosto ni putokazi neki napravljeni od tih parkirališta, pogotovo do zatvorenog parkirališta kod pošte, takozvano to je parking načelstva. Ljudi nisu prosto, pogotovo ljudi koji dolaze sa strane, ni upućeni kako da stignu do tog parkirališta, svi se zaleću, da kažem, na parking pijace, pravimo tu jedan zastoj u ulici Moše Pijade koji je inače ovako stvarno opterećena i pijacom i saobraćajem i velikom frekvencijom pešaka, tako da smo došli na neku ideju da pre svega umrežimo sva ta tri parkinga koja su u zadnjem delu spojena, znači parking Doma omladine, načelstvo i parking pijace, i da se stave neki, da kažem, svetleći informacioni displejevi koji će u svakom trenutku informisati vozače koliko ima slobodnih parking mesta na sva ta tri parkirališta. Aha, znači na sva ta tri, ne samo na tom parkingu gdje je posljedan displej. Pa svrha jeste ta, i sa putokazima kako stići do tih parkirališta. Znači nema mesta kod mene, imate ovamo, idete ovamo. Jeste, znači sva tri parkirališta na displeju će biti obuhvaćena i u svakom trenutku koliko ima slobodnih parking mesta, jer kažem, dešava se da se ljudi zaleću na parking pijace, a da ne vide, da kažem, za sada taj čuj, dakle to je neko fizičko trenutno obeležavanje da nema slobodnog mesta. I ono problem u saobraćaju ljudi. Jeste, pravi se kolona, a kažem, imali smo jednu situaciju u maju mesecu kada je bio biciklistički trka kroz grad, da je bio kolaps u gradu što se tiče parking mesta, jer je dosta ulica bila zatvoreno, a da je parking načelstva bio prazno, da, jer prosto ljudi koji su dolazili sa strane nisu znali ni kako da dođu do tog parkinga, tako da sam eto
došla na ideju da bismo mogli taj problem na ovaj način da rešimo. Odlično, od kad smo već kod parkinga načestvo, on sad nije u funkciji trenutno, tačnije da. Ne možemo se prići jer su radovi... Odnosno, parking doma omladine nije u funkciji. Tako je, da. I sad ste rešili da se ono spojite ova dva parkinga i da bi se povećali kapaciteti jer se ovaj bukvalno ne koristi. Jeste, pa da, pošto ima nekih najava da će se cijelo ove godine izvoditi neki radovi u ulici Jovana Šerbanovića, tako da trenutno se neka podzemna infrastruktura radi, parking doma omladine je zatvoren već jedno desetak dana. Sveti Nikola je bio, tek slede ovi božićni, novogodišnji praznici, da, jeste, velike su gužve u gradu, tako da se došlo na ideju da se, evo ja bih sad ovim putem i htela da obavestim građane, parking načestva i doma omladine su spojeni, s tim što se ulazi samo sa ulaza kod pošte, odnosno da, s ulaza parkinga načestva, ulica Drinska kod biblioteke, tako da u svakom trenutku će tu sigurno moći da nađu parking mesto u samom centru grada. Za sada, dakle, zatvorena Jovana Šerbanovića i ulaz samo iz Drinske ulice. Jasno. Ja mislim, Marija, da smo uspeli da nekako, što bi se reklo, objedinimo čitavu godinu i planove za narednu. Evo imamo informaciju iz prve ruke, sada u toku veće, gde parking servis predstavlja svoj program. Skupština u ponedeljak, je li tako, gde će eto i odbornici imati prilike da se s tim upoznaju. Ja zaista želim ti svu sreću i u 2018. godini, zahvaljujem na ovom poklonu. Ja sad ne znam da li smo oba vouchera poklonili, evo kažneš i kada si ti živ i zdrav. Dobro, ništa, još jednom hvala ti na izdvojenom vremenu, pa vidimo se ako ne ranije u 2018. sasvim sigurno sa novim planima sa nama bila. Direktorka javnog komunalnog preduzeća Parking Servis Marija Papović, nemojte da vas mrzi, pustite SMS, platite parking, to je dobro i za vas, koji ćete nekad doći u situaciju da se šetate vašim vozilom, pa ne možete naći parking i reći, a što se dešava, u svakom slučaju, to ide na bolje u gradu, a ide na veselije na Hit Radiju, zahvaljujući i dalje muzičkom izboru Nenada Neše Stankovića.